Mašane, svi došli s poslom na Zilko. Možeš ti to. Kiri Trabić. Ale zezal, ale na preponama neće. Skače on lepo konja, ali... Moram da snimim ovo, znači... Uzela bi ja bič 100 puta za njega. Nema šanse. Znači ovo je toliko loše. Šta si ti rekla? Znači toliko loše. Kiro, trebalo si uzeti bič da ga teraš. Vale, inače konj koji je ekstra. Viš kako bolje sad. A njega ne udari biča, znači samo ga tera.